Ministar unutrašnjih poslova Republike Srbije Aleksandar Vulin i ministar spoljnih poslova i trgovine Mađarske Peter Szijjártó otvorili su danas u Segedinu interkonektor kojim će gas preko Srbije Balkanskim tokom stizati u Mađarsku. Ministar Vulin je tom prilikom istakao da je ovo veliki i važan dan za Mađarsku i Srbiju i da otvaranjem ove deonice gasovoda sa sigurnošću može da se kaže da je energetska nezavisnost dveju zemalja podignuta na viši nivo. Činjenica da možemo da obezbedimo nesmetano snabdevanje našeg stanovništva i naše privrede, možemo da kažemo da smo i na tom planu mi suverene i uspešne zemlje. Suverena i uspešna zemlja je ona koja je u stanju da obezbedi i stanovništvu i industriji da nesmetano funkcionišu, da se razvijaju, da rade, a na nama kao predstavnicima državne administracije je da im to i omogućimo. Mi smo suverene zemlje. Predsednik Vučić i premijer Orban su jedni od poslednjih samostalnih lidera u čitavoj Evropi. Ljudi koji slušaju samo svoj narod i vode računa o interesima zemalja koje predstavljaju. Upravo zahvaljujući njima i njihovoj hrabrosti, upravo zahvaljujući tome što su odbili brojne pritiske, nekad i ucene, mi danas imamo gasovod, gasovod za koji su mnogi veliki želeli da ga ne bude, a mi danas smo obezbedili energetsku nezavisnost naših zemalja. Ministar spoljnih poslova i trgovine Mađarske Peter Szijjártó je, istakavši da je ovo značajan dan za dve zemlje, rekao da jedna država ima mnogo obaveza prema svojim građanima, ali da jedna od osnovnih koju mora da obezbedi jeste neometano snabdevanje energentima. To je, dakle, jedna osnovna obaveza, ali pored toga to je i pitanje suvereniteta, jer ako jedna zemlja nije sposobna da svojim građanima obezbedi snabdevanje energijom, onda zemlja postaje izložena stranim silama. Iz toga sledi da snabdevanje jedne zemlje gasom ne može da bude niti ideološko, niti političko pitanje. Naime, ideologijom i političkim izjavama ne mogu da se greju stanovi i kuće. Ideologijom i političkim izjavama ne može da radi industrija za grejanje i za funkcionisanje industrije potreban je gas. Ako jedna zemlja nema dovoljno gasa, onda mora da ga kupi. I ta kupovina mora da se reši na taj način da se kupovinom gasa obezbedi snabdevanje, bezbedno, sigurno snabdevanje. Svečanom otvaranju interkonektora u Segedinu prisustvovao je i predsednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine Ištvan Pastor, kao i delegacije dve zemlje koje su činili predstavnici energetskog sektora.